moju tajnu. Hajde, Maco, da gledamo crteže. Spremni smo? To je to, taman sam završila. Moj crtež je na meni, šta mislite? Nije loša ideja, Mary. Lili, šta je ovo? Uopšte ne liči na Macu. Mislim da će se joj svidjeti. Ne razumem. Bolje pogledajte ovdje. Pobednik je očigledan. Upravo je, ovo je najbolji rad. Hvala. Ali izgleda da se Mačetu ne sviđa. Šta to pričaš? Znam šta želi. Nešto čudno se dešava. Mače je izabralo Lili. Super, znala sam da ću uspjeti. Dajte mi je odmah. Kako je slatka. Dajte te zagrli, mala moja. Mogu li ja da je uzmem malo? Naravno, Kate, uzmi. A ja ću da je spremim hranu. Hej, ovo je za tebe, mala. Nadam se da će se joj svidjeti ova riba. Sveže je. O da, jede. Tako slatko.